Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji, u ovoj mojej veroispovesti moram da se izvinem nekim ljudima koji su vjerojatno slučajno naleteli na ove videozapise. Vjerojatno su slučajno nas. Kažu da puno kenjam ili da previše filozofiram. Ovi što misle da kenjam, pa valjda znaju šta treba da urade. To je zatvore usta. S moje strane, stvarno to nije ništa namerno, ali ako sam im se ukenio u usta, moja greška. Ali, baš su zinuli, brate, nije da nisu. Ovi što misle da filozofiram, u pravu su, jer od svih filozofa i filozofije nikakve vajde. I čovek i njegovo ponašanje nekako i dalje da se kapira. I se ne znamo šta si, ili se licemerno pravimo da kao ne znamo stvarno kakvi smo u korenu našeg bića, jedna obična, da izvineš, samo vrsta majmuna. E, veliki uticaj na mene je imao ovaj George Carlin, filozof, komičar, kad je rekao, kad se rodiš, dobiješ kartu za show nakaza. U prevodu sajam ludaka. I kada se rodiš u Americi, ti imaš sedište u prvom redu. To je što se tiče njega za Ameriku. E, a nije da nije. Zvecka se oružijem oko nas, dok mi jeli zveckamo u našim kavezima, dok nam mozgovi zveckaju, dok svi mi ovako jeli zvockamo. A jeste to neko fekalisanje ili filozofiranje, ako baš da budemo iskreni. Ali ajde ovo, ako se uzme u obzir da u Americi na 100 ljudi ima 120 vatrenog oružja, nameće se pitanje, je to malo previše oružja? Ja mislim da da. Previše oružja i kad imaš ovu zapaljivu retoriku kao sastavni deo te neke naše dnevne rutine, malo je to meni neverovatno. I sada, ko je čuo, čuje, vest je da ima u Alabami i Teksasu ona vending mašina. Znaš, ono, kupiš neko piće, soks, čips, možda uplatiš lutriju. E, sad, ako vam ostane neka sića, vi možete kupite šaržer za dugu devetku ili, recimo, šta ja znam, za 357, šta ja znam, dum-dum, onaj, sa zarezom. Možeš biraš municiju kako god hoćeš u nekoj samoposlosti. Ali, kao veštačka inteligencija te snimi tako da prepozna tvoj identitet da ti možda kupiš tu municiju. U svakom slučaju, inteligencija za profit. Ali da li je neko lud ili blesav, čini se na tome još radi. Eto, to je taj neki deo, da kažeš, mog filozofiranja. To je otprilike kako ja gledam na ove izbore na kojima kogod da pobedi, pobednik su korporacije. Vending mašine. E sad, to što se svako pali na svoj tim, ja tu isto bi trebalo da se izvinem što ne učestvujem ni kao igrač, ni kao navijač, kao posmatrač, hvala Bogu, krstim se i rukama i nogama i mislim se da ide ovo i dokle će ovako više. Za pojedinačnu stavku mogu da se pitam pojedinačno i bez potrebe da budem ja deo nekog tima ili opredelenja. Što se kaže, nisam vaš, samo svoj. Ne navijam, samo posmatram i kenjam sam za sebe. Eto, tako mi je. Tako i treba da bude. Zašto bi ja to radio za drugog? Jer navijači misle da je utakmica nameštana ako se ne pobedi. Posmatrač to nekako vidi drugačije, bit će da sam ja taj. A svako jutro pitam
je li mi dobro i da li sam normalan, i onda pogledam oko sebe, ponovo se preispitam, bit će da sam nenormalan. Ono što me primarno muči jeste da ovaj sajam ludaka, ne samo u Americi, čini se da se dešava širom sveta. I da li smo montirani da svi mi onako kompletno se izrokamo, čisto iz principa te ljudskosti i neminovnosti, možda prirode, da kažem, da se recikliramo. A ta demokratija je podjednaka terminu iluzije. Ono što mislite da vidite ili treba da vidite, sajam ludaka. A možda i Matrix, kad vidiš onaj meta kako proleće sa porukom pored Trumpa. Trumpa! Da ti šanem nešto, da ti danem nešto, da ti dunem nešto, da ti kažem nešto Trumpe, Trumpoviću. To bi bio možda bolji naslov. Stavite vi vaš naslov skandaloznog, negativnog, jutarnjeg. I sad ovo kao nazivamo izborima. Da li ovo zaista, da li sve ovo uopšte zaista mi treba da radimo? I šta je bre sa nama, bre? Pitanje, zaista, zaista, kako se sve ovo dešava? Ako smo izgubili svaki osjećaj za meru kad je u pitanju način na koji radimo nešto što bi svaka, da kažeš, država trebala da radi bez ludila kao institucije. A evo ovdje u Americi zaista pokazujemo svetu kako demokratija ne ili funkcioniše baš na način na koji mi to radimo. Ajde ovo što se dešava u Srbistanu, to je neka, ali Amerika, u zemlja, primjer demokratije, molim, licemer je do bola. I da nije sve, jeste, ovo je nekako sve opšte kravlje ludilo koje se dešava da kažeš, u celom svetu, globalno. I ono dođeš da kažeš, ne mogu da pričam o mnogim stvarima o kojim sam pričao, jer jedan put o čemu sam pričao više nije imalo nikakve veze, jer se sve odjednom promenilo. Na još veće ludilo. E, zato ludim i pizdim i što bi možda bila adekvatnija reč. I ta vrsta normalnosti je stvorila situaciju delom tom, ta zapaljiva retorika koji nas stavlja tamo gde jesmo. Činjenica da imamo manje vesti nego što smo imali ranije. I jedva čekamo da se vratimo sa još manje vesti o vestima koje nemamo. Jer bismo želili da pokrijemo ono što nemamo pojma, brate, što ne znam. Ništa o tome šta se ovde pa i dešava. Tako da će praznina biti ispunjena ono svim vrstama stvarnih teorija zavera. Kako to dobro se piše i izvuči. Dakle, toliko zaraznih informacija, toliko nenamernih, pogrešnih i grešnih zaključaka. I reći ću vam, to, čim se to dogodilo, svi sa ovim uvetom, svi drugi su smatrali da to gađanje Trumpa iscenirano. Sve, brate. Kažeš, ko je ovdje lud jebot? Onda saznate da je još neko ubijen, a još dvoje povređeno, i ne mislite baš tako. Ne može zaista biti, ali deo vašeg mozga je počeo da šmelcuje, da tripuje. E, sad ovi što će da dođu, jeli, guraj taj plan za 25. godinu, imaju 900 strana, promene, kako će se promijeniti vlada i učiniti odgovorniju za jednu stranku, na način na koji radi, nije način na koji funkcioniš. Ali njen šef je rekao da će druga američka revolucija biti beskrvna ako to ovi sa leve strane prihvate.
Mislim, objašnjenje. Djeveti. Dakle, govori o revoluciji. Kažete u jednom smislu da će druga američka revolucija biti beskrvna, implicirajući da bi mogla biti krvava ako se levica bude gicala. Ako kaže, znate, zaista nam se ne sviđaju ove ideje, zašto uopšte ovo govoriš? O reformatoru. Reformatoru. Ništa. Čim stignem, idem do vending mašine da dokupim par šaržera iz vending mašine. A mogu i čips da kupim. Nismo sišli s uma, ljudi. Trump, okružen s onim ljudima u crnom sad, jeli, puškama, male, mašingeveri, mitraljezi, svašta je bilo to. I nisu upucali snajperistu. Kako se to dogodilo? Svo oružje koje su imali svi profesionalci i nisu mogli da zustave amatera jednog oružja, da kažeš, jednog iskompleksiranog, punog mitisara, dečka, koji moguće da niko i ne voli, eto ti sad. Jedan revoleraš za koga da verujem bio usamljen. Legenda sada, jeli? Biću fasciniran da saznam da je tu bilo, znaš, ono, neka druga grupa ljudi, ali to malo više u vestima, malo više konspiracije i svega ostalog. A taj mali mitisar, verovatno, je pored roditelja, jeli, oduzela, pošto, jeli, svi moramo da imamo po pištolju u kući. A onda ljudi kažu, ako on ima oružje, možda i ja treba da imam oružje. I ta večita debata da li oružje ubija ili čovek sa namerom da ubije. Ejo, ubijali smo ljude na razne načine. Bio neki muškarac, posvađao se sa nekim preko interneta, igrali video igrice, uzeo avion, poneo čekić, platio ekstra kofer, otišao da ga rokne. Sa čekićem. Biće da se mi još uvijek malo oporavljamo od ove korone, ali definitivno neki virus mržnje svuda oko nas i neki posimptomi. Mnogobre mentalnih bolesti. I verovatno to ima veze i s ovim derištem što je pucalo na Donalda Duck Trumpa. Ne znam. Prilično sam siguran da je to to. I sad priča je, ajde smirimo strasti. Vidio đavo odno šalu, brate, svako može da pripuca. Možda će to da prispoji te dve strane, možda neće biti te druge revolucije gde će ovi da primene i neće biti krvi ako ovi ne odustanu da se sukobe. U pitanju su samo izbori. Da treba da odigraš te izbore, pošteno izražavaš ono što god u smislu da se sukobiš ti u svojim idejima. Ali ne leži vraži. Evo sada Kamila. Kamila, muško na žensko, žensko na muško. Ko će koga tu da povali? A ne o tome da stvarno napadamo čovečanstvo verbalno. Ne napadajte, bre, ljudskost svog protivnika, bre. U redu, mislim da kad god bilo od ovih ljudi u kongresu, bilo što god iznose u smislu te neke nasilne retorike koje oni sad ponekad i bukvalno i rade. Onda mi se gurne ta neka krpa nešto u usta, da ćute nekoliko dana, kako bi čisto mogli da razmisle šta imaju da kažu pre nego to što kažu. Tako i kod nas, onom usranom. Je li to senat, skupština, šta je? Kenje ko ja. Budite tihi, brate. Da dođemo do tačke kada uđeš u tu glasačku kabinu i posle saznaš ko je pobedio. Kada bi to moglo da bude fair. To je sve što imam da kažem. Moram malo da uživam u lepšem pogledu ono
sa strane ono što smo prestali da primećujemo. Eto, nema tu puno filozofije. Samo sređivanje misli u moje veroispovesti. A vi što se žale da kenjam puno, eto, ako su se uzdržali sa zatvorenim ustima, shvatili su da to nije tako teško. Tako da, glasajte i, da kažem, ne talasajte.